Danas na Hahanom vas čeka veoma ukusan čokoladni challenge. Ne idite nigde, bit će jako zabavno. Vidi koliko čokolade imamo. Ovo neću popiti ni za jedan dan. Ja, ovo stvarno izgleda predobro. Interesuje me da li je ukus također dobar kao i miris. Veoma ukusno, ali nešto nedostaje. Izgleda da znam šta tačno. Moj čarobni napitak pretvorit će običnu čokoladu u nešto mnogo bolje. Pitam se šta će biti od toga. Nadam se da ništa neće eksplodirati. Prokletstvo! Znala sam da će se nešto dogoditi. Ma daj, to je samo čokolada. Nakon eksplozije nešto se dogodilo sa mojom viljuškom i kašikom. Kao da su postali čokoladne. Tako je, čokoladne su, a još i jako ukusne. Stvarno? Dakle, moj pribor je također postao čokoladan i mogu ga pojesti. O ne, nije. Jadni moji zubi. O ne, samo ne kaktus. Čak ga je nemoguće pojesti. Sve igle na njemu su veoma oštre. Ali znam šta da radim. Ako ne želim da ove igle završe u mojim ustima, onda ih treba odseći. Super, uspelo je. Uspelo? Ma sad mi je celo lice u iglama. Iako kaktus nije moj. Joj, izvini, molim te. Pomoći ću ti da se rešiš tog užasa. Jel sad bolje? Malo, opraštam ti. Super, dakle, sa mirnom savešću mogu jesti svoj goli kaktus. Kakav je? Jela sam lepšu hranu, ali ni kaktus nije bio loš. Sad je tvoj red. I ja imam kaktus. Samo što je moj prijatniji jer je napravljen od čokolade. Takav mogu jesti sa iglama. Igle su jednako ukusne, ali imam ideju kako da učinim kaktus još boljim. Zalit ću kaktus iz ove kante za zalivanje, ali pre toga ću popiti malo, naravno. Jao, tvoj kaktus je postao 2 puta veći, a možda i 3. Tako je, sad imam ogroman kaktus i neću se zaustaviti na tome. Ovdje imam veću kantu, mislim da će mi trebati. Čekaj, pošto zalivaš kaktus čokoladom, možda bi i meni dozvolila da popijem malo? Pa, pošto si mi prijateljica, dozvolit ću. Ali ne mnogo. Prestani, sve ćeš popiti, neće ništa ostati za moj kaktus. Ko ti je važniji, ja ili ovaj kaktus? Drži svoju kantu. Jao, tamo stvarno ništa nije ostalo. Okay. Morat ću da jedem kaktus onakav kakav jeste. Samo što ga zagristi nije baš lako. Biće bolje ako budem jela pomalo. Ovako. Dok ti jedeš i kod mene dolaze slatkiši. Rado ću ih pojesti. Naravno, jer čokoladni kaktus je jako ukusan. Šta nas čeka ovog puta? Joj, žaba! Ali zašto ne skače? Tako je. Kako će skakati kad je napravljena od čokolade? Treba i jesti. Pogotovo što je tako lepa. Jel da? Sviđa ti se? Jel stvarno ukusna? Mnogo. Ali nažalost žaba nije bila mnogo velika, tako da sam je već pojela. Barbie, sad ti možeš da počneš. Plašim se. Joj, to je prava žaba. Vidi kako je debela i grozna. Njene oči gledaju me pravo u dušu. Po pravilama moraš da je probaš. Bolje da je poljubim. Jao, pa to je pravi princ. Kakav je to princ? To je još uvek obična žaba. Barbie, jel me čuješ? Ako ne želiš da mi veruješ na reč, dokazat ću ti to drugačije. Mislim da će Muva uraditi sve što je potrebno. Eto šta
sam rekla? Ova uloga više zanima nego ti. Andy, stani, moj prinče. Čeka nas velika budućnost. Eto, izgubila sam svoju sreću. Ne želim da gorim. Zašto su mi stavili ljutu papriku? Ti imaš ljuto, a ja čokoladnu. Ali ne brini, mislim da je to samo sreća. Bolje pogledaj kakva mi je lepa papričica. Jedva čekam da je probam. Ali pred toga želim da uradim nešto cool. Lila, moraš mi pomoći. Uzmi telefon i povećaj ga na kameri. Nema problema. Super. Magičan telefon. Uz njegovu pomoć sam napravila ovu ogromnu i vrlo ukusnu čokoladnu papriku. Nemaš pojma koliko je ukusna. Mogu da zamislim. Sad možeš jesti svoju pravu papriku. Već u redu. Stani, potpuno sam zaboravila da i tvoju papriku mogu učiniti većom. Jesi li spremna? Molim te, nemoj. Gotovo, sad možeš jesti. Mislim da će biti ukusno. Nisam mislila da si tako zla. Joj, osjećam kako mi se sve zapalilo unutra. Jao, šta da radim? Moram joj pomoći. Nadam se da će mi kola pomoći da ugasim taj užas. Pomogla je, hvala. Već sam mislila da ću izgoreti. Jao, pogledaj kakvo veliko čokoladno jaje imam. Nikad u životu nisam vidjela takvo Kinder jaje. Sad ćemo saznati koja igračka me čeka unutra. Kakvog slatkog zmaja sam dobila. Sigurno je mnogo gladan. Treba ga nahraniti. No! Pa ako nećeš, ne moraš. Ja ću onda pojesti svu ovu čokoladu. Neverovatno je. Kako ukusno. Spremna sam da jedem takvu čokoladu ceo život. Mislila sam da je jaje veliko, ali pojela sam ga za nekoliko minuta. Sad želim saznati koji poklon me čeka u mom jajetu. I ja! Čoveče, ovdje nema poklona. Samo sirovo jaje. Moj zmaj ti može pomoći. Može napraviti od sirovog jajeta kajganu. Wow, hvala puno. Ali kako je to uradio? Uz moju pomoć, vatra, zmaj i pravi ugao su formula dobrog trika. Cool, hvala i tebi i tvom zmajevu. Vrlo ću rado pojesti ovo prženo jaje. Od juče nisam ništa jela. Baš lepo. Yummy! Vrlo mi se sviđa. I zmaj već treba da spava. Ipak čokoladni zmajevi ne žive dugo. Jao, vidjela sam mnogo toga, ali čokoladni sat nikada. To je baš moćno. Čokoladni? Kod mene čokoladni sat. Tvoj je običan. Što se svađamo? Hajde da provjerimo to. Stvarno, moj sat je pravi. I šta da radim sa njim? Prokletstvo, tako sam htjela čokoladu. Super je što sam ja imala sreće. Moj sat je čokoladni, a tebi ostaje samo da sediš i gledaš kako ću ga ja jesti. Hoćeš li mi dati barem da probam? Ne, nemoj ni misliti. Ovaj sat je previše ukusan. Šta više, jako sam gladna. Tog jajeta mi uopšte nije bilo dovoljno. Cicija. Baš lepo. I šta da radim sa svojim satom? Kako da ga jedem? Naravno, što bih ga jela kad uz njegovu pomoć mogu da određujem vremenom? Hvala na još jednom satu. Yummy! A meni? Daj bar da zagrizem. Ne, neću. Yummy! Ukusno. Bolje ti mi daj svoj sat da bih mogla da vratim sebi čokoladu. Oh my god. Juhu, konačno mogu pojesti čokoladu. A meni? Šta još? Ti mi nisi dala.
Kako ste znali da sanjam o čokoladnom pomfritu? Na svijetu nema ništa bolje od toga. Oduševljena sam. A ja sam srećna i zbog običnog krompira. Jako volim pomfrit. Osim toga, moj pomfrit nije ništa gori od čokoladnog. Yummy. A znaš šta je još bolje? Čokoladni hamburger koji se skriva u ovoj gomili pomfrita. Pogledaj kako je velik i lijep. Šta? U pomfritu? Znači da i ja imam hamburger. Samo ga treba iskopati. Evo ga. Samo što je ledeni. Ali to nije problem. Ili ipak jeste. Moj jezik očigledno nije spreman za tako hladnu lepinju. Ali imam ideju kako to popraviti. Pomoći će mi običan fen za kosu. To je to. Nekoliko sekundi i ledeni hamburger se pretvara u obični. Osim toga, jako je ukusan. A kakav sir je unutra. Izgleda predobro. Slažem se, daj i meni pola da probam. Ne, stavi na mesto. Za pokušaj krađe čekate strašna kazna. Ne, nemoj, molim te. Imala sam samo jedan hamburger. I kako sad da ga jedem? Verovatno je najbolje jesti ga kašikom. Tako će biti mnogo udobnije. I ukusnije. Wow! Kukuruzna zrna? I šta da radim sa njima? Ne mogu ni da ih jedem. Juj, jer su previše čvrsti. Ako ti imaš pravi kukuruz, onda mene čeka čokoladni. Fenomenalno. Baš mi se sviđa. I ja želim nešto ukusno, a ne ova zrna. Tačno, imam genijalnu ideju. Što bih jela zrna kad mogu jesti kokice? Samo treba da ih spremim. Pazi, molim te. Nemamo vatrogastu u blizini. Ups. Nisam ni osjetila. A tvoj izgled je baš osjetio. Pa vreme da hvatamo kokice. Super, i ja mogu da jedem. Mogu li prvo da skinem poklopac? Baš me interesuje šta je unutra. Naravno, otvori. Jao, vidi kakva lepota. To je prava dijadema. U njoj ću biti prava princeza. Već zamišljam kako će moj život biti divan. Sedeću na prestolu, a princ će mi nositi najlepšu hranu. Osim toga, voleće me kao što nikog ne voli. Hej, boli me, šta to radiš? Prestani da sanjaš. Hoćeš li mi dati krunu da i ja sanjam malo? Ne, u redu, onda otvaram poklopac. Okay. Joj, kakvu čudnu krunu imam. Mislila sam da trebaju biti zlatne. Čokoladne, tako je. Zašto su uopšte potrebne prave krune kad postoje ukusne? Ja, hoću i ja čokoladnu krunu. Moja kruna je najbolja, zato možda i ona napravljena od čokolade. O ne, napravila sam najgoru grešku u životu. Vidi, Barbie, skoro mi nije ostalo zuba. Kakav užas. Ne brini, smislit ću nešto. Samo ti treba poručiti nove zube. Evo, uzmi. Sad imaš nove zube. Čak su i bolje od onih što su bili pre. Tako je. Sad izgledam kao vampir. Super.